Pa, žao mi je, hvala vam. Ne mogu ja da budem pomoćnik, ja sam savjetnik. Ja, znate, vidim jednu širu sliku i onda kažem šta vidim. Tako je, vizionar. Pomoćnik mora da radi. Ma ni ja se ne nadam prevremenim izborima. Razumem. Dobro. Doviđenja. Našao sam ogled za tebe. Je li uključena limuzina? Jeste. Jao, Vojkane, kako sam se uželeo da imam šofera. Sunčan dan, tamna stakla, kolona pod pratnjom sa rotacijom. Da, baš su lepo ona plava crvena svetla. Evo vidi, znači, ima limuzina i ti govoriš gde da te vozi. Evo, gledaj, to je autoškola Volan iz Dobanovaca, traži instruktora sa iskustvom. Idete ovde polukružno, tamo levo, desno. Hvala ti, Vojka. Kako ti nije žao kad sam ovako ranjen? 2 meseca sam bez beneficije. Zaboravit ćemo do sledećih izbora, koji će da budu ko zna kad. A ova vlada izgleda dosta stabilno. Kako me nerviraju. Ja sam teo samo malo da te raspoložim sad kad si bez posla. Jako si me raspoložim. Šta kad sam? Bez posla. Vojkane, ja nikada nisam ni imao posao, nego funkciju. A pod 2, ja sam sada samo između 2 funkcije. Savjetnici, Bogu ste teški. Sad samo traže neke eksperte. Ja. Te ekspert za ljudske resurse, te ekspert za međuljudski odnos. Šta će mi to? Dobro da budeš ekspert, onda te svi slušaju, tako? Da si ti normalan. Ekspert je uvijek odgovoran za nešto. A savjetnik samo kaže ono što misli, onda neko oni vide šta će. Pa onda je bolje savjet. Pa sigurno je da je bolje. Ako ti uopšte nešto i pitaju. Ti znaš da se meni u srećna vremena dešavalo da ja po 2 mandata ne progovorim ni reč. Niko me ništa ne pita, a vozač me samo vozi. Ekspert. Savjet. Traži se savjetnik za ekologiju ljudskih odnosa. Pojma, nemam šta je to. I odgovarajuća stručna sprema, diploma, ne kaže koja. Vidiš, to bi možda moglo. Ekologija. Samo šta? Ti mi trebaš. Šta je to? Savjetnik za ekologiju ljudskih odnosa. Koju diplomu traže za to? Jel imaš ti tamo neko ko može da mi završi to? Znaš šta? U tvom pitanju se već na površini naslučuje nepotizam, koji je doduše deo vaše sveobuhvatne korupcije. Tačno sam znao da će to da mi kaže. To je tvoj evropski odgovor na sve. Samo lupetate da mi treba da se suočimo sa vlastitom prošlošću. Kako da se suočimo, bre? Jedino ako nam vi donirate vremeplov, pa se onda mi suočimo sa prošlošću. Narod je ovde na bensedinima zbog vas. Čekaj, stani malo. Jel imaš 20 evra na zaradu? Još 20? Pa dobro, vratit ću ti, šta? Kuka stavno. Dragoslave, znaš ti šta je to ekologija ljudskih odnosa? Ja u ekologiji sve znam, ovako držim ovde. Pa, znaš šta, traže savjetnika za ekologiju ljudskih odnosa sa diplomom, a ja ne znam kako. Možda može da se zaposli kod nas. Ajde kod nas, da radiš kod nas. Šta, u commerce? Ujko, to ne sve mama da zna. Dobro, izvini, šta? Gledaj ovog pisopevca, ovog kikireza alpskog, se namiriso, smrdi ko pudrijera. A šta bi bio taj savjetnik za ekološke odnose kod nas u firmi? Ne treba ti diploma. Ti radiš kod nas na crno. Ti bi posle napredovao. Za početak budeš savjetnik, recimo, za čučac. To je nešto ko baba Sera naša. Dragoslave, sram te bilo. Seansa. Ja volim Cakanu, ali ove njene seanse... I obećao sam da neću da je lažem,
ali sad ne znam kako da skupim hrabrosti da joj priznam da se Voje i ja bavimo iznajmljivanjem pokretnih WC-a, toaleta. Evo sad idem na jedno poslovno pesanje sa jednim menadžerom koji organizuje koncerte pod vedrim nebom. Seansa može da počne. Gde je Dragoslav? Ima poslovni sastanak, mama otišao. Efikasnije i transparentnije sankcije sigurno bi bolje stimulisali neke članove ove grupe. Surove sankcije. Dobit će on sankcije kad se vrati. Pa to, ajde. Ja se u poslednje vreme osjećam nekako stešnje. A od kad se tako osjećaš? Od pre 2-3 minuta. Svetislava, hoćeš da se izležavaš na tom divanu ili ćeš ozbiljno da pričaš? Pa ne, stvarno se osjećam nekako skučeno. I mentalno i profesionalno. Stalno mi traže neke diplome i uverenja. Ja sam savjetnik. Meni ne treba znanje, ja imam mišljenje. Bravo, hvala ti što si to podelio sa nama. Ajde, molim vas da probamo duboko da uđemo u svoje suštine da bi imali o čemu da diskutujemo. Ja ću. Evo, onda bih ja pročitao rad koji sam spremio, Psihopatologija modernog života. Zdravo, ja sam Vojka. Ja sam neurasteničan. Vojkane, zbog složenosti i obima tvoje građe, ti ćeš danas imati ulogu posmatrača. Lezi, sine. Evo ja ću. Noća sam sanjala kako nikako ne mogu ponovo da se udam. I kao park, sunce, sve je fantastično. I stoji nekoliko sasvim istih mladoženja, ovako u redu, kao fudbaleri u Živom zidu, sa rukama na... I tata, obučen kao fudbalski sudija, me ovako gura ka njima, a ja nikako ne mogu da stignem do njih. Tetka, pa možda je trebalo da im šutiraš slobodan udarac, a ne da se udaješ. To je observacija, to je observacija. Jeste čuli kakva observacija? Kako pravi interakciju između nas. Zato idemo u tom pravcu, idemo. Milice, Molim. sad ti. Ja ne mogu. Putujem sutra i uznemirena sam zbog puta. Tražim izuzeće zbog uznemirenja. Nemojte da je dirate. Nemojte da je dirate, ja ću. Pošto stalno čujem loše vesti, želim sa vama da podelim jednu dobru vest za koju smatram da će vas ohrabriti i da će vam dati motivaciju. Naime, svi znamo da sam ja od skora zvanično postala baba, što nije tako ohrabrujuće. Čujte šta se dešava. Naprimjer, poslednje 2-3 dana ja bi trebalo da se osjećam loše. Ali ne, ja se osjećam dobro. U stvari, ja se osjećam kao da mi je došla neka nova, izvinjavam se, strast. Onda imam neke vrućine koje me udaraju kao u talasima. Onda imam osjećaj kao da sam pijana. U stvari, kao da sam pijana i osjećam se kao da sam pijana i kao da sam polupijana. I zapravo, od tog novog plamena ja se osjećam mlađe. Mama, da taj novi plamen nije klimaks, vrućina, valunzi. Ne spavam ja, Cakana, ne spavam. Nešto me omamilo. Kako je mogla to da mi kaže sad kad mi je najteže i najlepša? Znam zašto to radi. Ona sad ide na put, ostavlja mi Keti da ne bi osjećala zahvalnost prema meni. Ona mi podmeće transfer krivice. Meni, koja sam kraljica transfera krivice. A zbog nje sam postala baba. A ja tako ne volim da sam baba. I ja tako volim Keti. Moroko. Ajde. Milice, ti kažem, ona bi se zatvorila u to kupatilo i da joj ti nisi rekla za taj klimaks. Nemoj da se nerviraš.
Milice, molim te dođi malo. Da. Katarina, Cakana. Pa nije Milica mislila kao što to tebi izgleda. Ona je samo htjela da ti pomogne, da možda, kažem možda, ne odbaciš i tu mogućnost. Je li tako, Milice? Mama, to se dešava i mnogo mlađim ženama. To nije nešto čega treba da se stidiš. Ti si žena u najboljim godinama. Da. Dobro, ali neću da me iko zove baba do Ketine 18. godine. Kako je divno kad se mir i harmonija ponovo vrate. Kako je lepo pomagati ljudima. Hej, pa to je ekolog ljudskih odnosa. Vojislave. Pa si video ti ono malo? Shvataš ti šta se dogodilo? Nisam ja ujutro to baš pratio. Podsjetim. Vojka, ja sam rođeni savjetnik za ekologiju ljudskih odnosa. To je to. Ja sam naturalan. Si vidio kako sam ih lepo posavjetovao? To uopšte nije teško. A moraš da nabaviš diplom? Sad ti stupaš na scenu, razumiješ? Hoćeš da ti napravim diplomu u Photoshopu? Tačno sam znao. Tako mlada generacija zamišlja dobijanje diplome i sticanje znanja. Hoćete sve odmah i prečico. Vojka, ne. Diploma ne može samo tek tako da se nacrta. Nego diploma mora da se kupi. Razumeš? Platit ćeš mi? Pa sigurno da neću. Ja hoću pravu diplomu, neću nacrtan. Shvataš? Ajde, zovi. Znaš već koga. Da? Konstantin Desisti? Voja ovde. Moj ujka vas moli da, ako možete, hitno dođete kod nas. Možete odmah? Naš rođak Konstantin Desisti, Koče, neobjašnjivo se pojavljuje čim se spomene njegovo ime. On rešava sve moguće probleme na ovaj ili onaj način i može da nabavi sve što ti zatreba. Zdravo, momci, kako je? Šta se radi? Evo ga. Ajde, igraj se. Prazan je. Pa ko ti rekao da pucaš? Pretpostavljam zašto ste me zvali. Kako? Prostom dedukcijom. Bata nije ni na jednoj stranačkoj listi, nije član upravnog odbora već nekoliko meseci. Nezaposlenost 50%, narod prihvata sve, samo da bi se zaposlio, prihvata i prekvalifikacije, da se dočepa diplome. Diplome se traže kao šampita i boza. Pazite se, šampita, on ima čist šećer i to je za... Nisam te ništa pitao, hvala. Molim sve nezainteresovane da napuste prostoriju, a vas prisutne izvodite mobilne telefone, isključite i povodite baterije. Nemam kuću. Okej. Vojo, ajde, ide igraj tamo Angry Birds dok ja ne završim ovo sa Čika Kočom. Ajde. Ovde je celo uputstvo za upotrebu, a ja ću da vam istaknem samo najvažnije delove. Keti ide da spava tačno u 9 sati. Obavezno redovno proverite da satovi slučajno nisu vraćeni unazad. Keti sme da provede do 60 minuta dnevno ispred televizora ili kompjutera. Ako je nešto baš obrazovnog ili naučnog karaktera, nemojte popustiti. Ona će da apeluje na vašu roditeljsku savest, na to što će imati težak život zbog lošeg obrazovanja, ali to su samo pretnje. Batice, nemoj da brineš. Sad ćemo mi to da sredimo. Evo, na primjer, možeš da budeš specijalni koordinator za grupnu andragogiju na Princeton univerzitetu. Pa to je tačno to. To ja i hoću.
Samo ko će da poveruje da sam ja završio Princeton. To će novine odmah da se raspišu. Skandal, Svetislav Anđelić, bivši savjetnik ministra, diplomirao na Princetonu temom falsifikat i njegova primjer. Ismejavaće. Lagaće o mojoj seksualnoj orijentaciji. To mediji mogu da ti urade ko ništa, pa se ti posle vadi. Kakav falsifikat? Šta pričaš ti? Ovo je originalna, legalna diploma. Pogledaj vodeni živ, vidi dva lavića, imaš ukos o traku. Pa to je, bre, kvalitet. Šta je tebi? Pa ne znam, ali imaš nešto malo manje. Ako me provale, to može ozbiljno da uzdrma moju karijeru, koja je već nepravedno zaustavljena. Moje pametne kolege su odavno shvatile da je elitno obrazovanje vrhunac, razumiješ, da je najvažnije. I zato prave originalne diplome, ne falsifikate. Ali od nepostojećih univerziteta. A kako? Ko će nepostojeći Princeton postoji? Šta priča? Vidiš da ima 2 N, Princeton sa 2 N. Imaš ovde Harvard sa 2 V. Imaš ovde naš domaći Jela univerzitet. Eto, razumeš? To je sve legalno, jer oni ne postoje. Imamo sajt, postoji fotografija zgrade, pa učionice, pa zadovoljne studentkinje uskim džemperićima. Razumeš, ne. I ako ti treba potvrda za ispit, ja ti šaljem potvrdu, imaš potvrdu, sve diplomirao. Razumeš? Tako se to radi. Za male pare dobiješ u kratkom roku, sve isto, a nije. Da, pa ja sad te razumem. To je isto koji ovaj moj Rolex sa 2 L. A isto izgleda, isto radi. Da. Ko će proveravati te sitnice? Da. A pošto je ta diploma? A pazi, vredi 5 godina studija, a košta te samo 500 evra, a? I to dobiješ za 1 dan. Ma, nema. Kako nemaš? Nema. Koliko imaš? 20. Ajde, Kučo, a evo daću ti ovo delo. Vidi, 100% vuna, pipni i vidi, ne gužava se uopšte. Evo, probaj. Evo, vidi, pogledaj. Dobro. Uzet ću ti to delo i kravatu. Da, to mi je vezano, da mi... Šta ima? Ništa. Samo pazi, morat ćeš da priložiš potvrdu da si izlečio neku odraslu osobu od bilo kog poremećaja. Razumeš? Inače, ovo ne važi bez toga. To mora uz diplomu. Tako je. Ajde, batici. Zbog svog urođenog, ali i stečenog osjećaja za slobodu i pravdu, Keti gotovo redovno pušta ptice iz kaveza, skida psima ogrlice i smišlja slične akcije. Znači, ništa zovrt, ništa utakmice, ništa politički skupovi. Razumem. Vojkane Zlato, šta tebe onako najviše muči? Mene najviše muči što ne možeš uopšte da skineš sa YouTube-a ceo spot, nego ti moraš da prebaciš tu MP3, a sliku zapravo nikad ne možeš ni da dobiješ. Vojkane, ne to, sunce, ne to, nego medicinski. Pa moj život počeo sa strašnom alergijom na ove akušerske rukavice. Još u porodilištu i onda na alergiju na svu tamo decu u porodilištu i to se sada proširilo na alergiju na ceo život. Dobro, ali znaš šta, sad, recimo na primjer, evo vidi Zlato, ti upecaš zlatnu žabu, da ti ispuni želju ako je poljubiš 3 puta. Šta bi ti poželeo? Ne, ti kad poljubiš žabu, ona postane princ, a ribicu kad upecaš zlatnu, ona ispuni 3 želje. Da, dobro. Eto to. Šta bi ti poželeo? To je važno. Ja bih poželeo da imam slanu sobu ovde u stanu. Da imaš slanu sobu? Pa to će tebi tvoj ujka da ispuni tu želju. I još mnogo više. Recimo, ajde zamisli sauna i bazen. Zamisli. Ili hiperbarična komora, a? Spreman? Spreman. Možemo? Nemoj da žmuriš. Evo. Smiri se, opusti se. Sad zamisli trim stazu, skijašku skakaonicu, skačeš, udišeš planinski vazduh. A kako to u stanu? Nije u stanu, Vojkane. Samo ti sarađuj, a ja ti garantujem pozitivan ishod tretmana. Kakvog tretmana? Vojo. Ti treba da iziđeš iz naše zgrade, uđeš u taksi, ti si siguran u taksi. Dovezeš se do aerodromske zgrade, uđeš u zgradu, tu si isto siguran. Ali ima wireless tamo? Ima. Za danas ti treba samo da ispratiš Milicu na aerodrom.
A za sutra ćemo da se dogovorimo. Vidjet ćemo, sarađivat ćemo. I ti misliš da ja to mogu? Možeš! Možeš, hoćeš, moraš! Ponovi. Vojo, otvori... Mogu, hoću, moram! Mogu, hoću, moram! Zatvori sam prozor! Polako. Eto ga. Ajmo. Ajmo. Vojkane, ti to možeš. Ja to mogu. Yes. Vojkane. Ti to možeš. Ti to hoćeš. To hoću. Možeš. Vojkane. Yes. You can. Yes. Yes. Ti možeš. Ti hoćeš. Moraš. Bravo, Vojo. Bravo, Vojo. Dobro je. Ujko. Yes. Napolju sam. Smiri se. Polako. Nazad. Ne dam ti ruku. Sad. Mogu. Bravo. Yes. Bravo. Da će mi Koča diplom. Ne pominji mi ime bez potrebe. Idem po termočarape. Idi bre, Kočo. Samo me plašiš, staće mi srce. A? Volao bi ti tako da se pojaviš nijotkuda kad ti pomenu ime. Jeste, ko fantom. Sve si čuo. Ja ću danas da obavim tu praksu, a ti idi da radiš oko diplome. Ajde. Znaš gde ti je karta, znaš gde ti je pasoš, znaš gde ti je mobilni, znaš gde ti je punjač za mobilni. Gde si pare sakrio? Nigde ne moraju više da se sakrivaju pare, bre. Sine, za svaki slučaj. Sakri. Milice, moraš da sakriješ pare. Naši carinici ne vole kad sve prijaviš, pa onda ne crveniš pred njima. A sada nešto što uopšte niste očekivali. Milicu će na aerodrom da isprati njen brat. Vojo! Ne dolazi u obzir. Ne dolazi u obzir da mi dete crkne na međunarodnim odlascima, grob da mu se ne zna. Vojo? Da, sahranjen je ispod VIP salona. Ajde, molim. Bravo, Vojo! Yes, I can! Šok doktrina će mu pomoći. Vojislav je dovoljno odrastao. Bravo, Vojo! Svetislave, polomit ću ti nogu šok doktrinom ako se ne vrati u sadašnjem obliku inkubaturi. Milice, šta mislim da ne treba da sediš pored krila, zato što se ništa ne vidi. Traži bolje mesto. Srećan put. Piloti imaju 3 crte, stjuarti nemaju ni jednu. Yes, I can! Yes! Srećan put! Hvala, koleginice. Srećan antiglobalistički rad želim. Za familiju ne brini, to ću ja da regulišem, nego mi treba vizit karta. Moramo da stupimo u kontakt. To. Drugarice Letova, molim vas da omogućite naš porodični rastanak. Molim vas napustite objekat da vas ja ne bi snagom tela neutralisala. Hvala. Ljudi, ja idem, ajde. Srećan put. Ajde, polazi. Svanuo je i naš dan, svešte od nas noćne tmine. Drugarice Letova, molim vas da skinete te borosane da bi vas ljudi ozbiljnije shvatili. Dođi kod dede. Drugarice Leta, poslušajte ovaj modni savjet radi komšijske kohabitacije. Molim vas, ali ovo je radna obuća. I šta sad ja tu mogu ako to meni možda dobro stoji? Dragoslave, učini nešto da ja tebi ne bi učinila svašta. A bežiš đubre čubursko, sad sam te videla. Komšinica je došla da nas poseti. Baba se jako ljuti zbog njenih cipela. Tetka je rekla da će neutralisati komšinicu snagom svog tela. A deda jako voli te cipele. Pa se onda baba ljuti na dedu. Možda sve to zbog vrućine koju baba osjeća. Borosane. Ja znam da se činjenično i biološki mnoge stvari poklapaju. Ali taj klimakterij je toliko daleko od mene. Mislim, ja ne znam ni šta će to meni. Borosane, jesi videla kako se seljačina pali na Borosane?
preteruješ. Druga stvar. Ja gorim, Ana. Kako goriš? Čas mi vrućina pa se umorim, pa mi vrućina pa se umorim. Pa mi vrućina pa se umorim. Čekaj, jel goriš, jel te peče ili metaforično? Pa ta vrućina me čini više ženom. Pa sam htjela te zamolim da mi pomogneš da ono dođe do izražaja, da izađe na videlo. Hoću da me svi gledaju kao što Dragoslav gleda u Borosane. Svi. Tetka, te borosane koje ona nosi su obične medicinske borosane. To nije tačno. Pa tačno je, valjda ja znam. Znaš šta sam ja sve nosila? Te borosane danas su se uzdigle na nivo fetiša. To je nova klasika. Hoću ja da budem nova klasika. Hoću ja da budem prepoznata od šire socijalne grupe. Hoću ja da budem žena za sve ukuse. Hoćeš da ti svi zvižde na ulici? Da. Da ti dobacuju? Da. Onda je stvar jasna. Makeover. Prvo ćemo da naglasimo sekundarne polne karakteristike. Puk i struk. Jako sam uzbuđena. Šta se tvojim bivšim muževima sviđalo? Ja sam bila sa raznim budalama. Sa nekim finim budalama i sa nekim baš budalama. Ne. Ne? Pa dobro, reci neki primer. Šta su voleli da nosiš? Onaj pesnik, on nije volao da nosim ništa. Zato smo se i razveli. A ona iz marketinške agencije, on je stalno volao da se nosim kao ona starleta, znaš ona? Ono što ona nosi, to moram i ja. To je ubrzo postalo zamorno, pa smo se zato i razveli. Mada tu je bilo i finih kompleta. A doktor? Koji doktor? A, Petar. On je naravno volao uvek da sam kao sestra iz dispanzera sa stetoskopom i kapicom. Ali zato smo se razveli. A šta će onda sa mnom kad sve dovodi do razvoda? Idemo na osnovni maskirni borbeni komplet. Frizura, šminka i ostalo hladno naoružanje. Avion je poleteo. Telefon ne zvoni, znači Vojkan je u redu. Zadatak obavljen. Ja mislim, Dragoslave, da je vreme da mi, bravo Svetislave Anđeliću, savjetniče za ekologiju ljudskih odnosa. Sad će opet Bata Anđelić da savjetuje kako treba ovo, kako treba ono. Baco, zamisli 10 godina, Bato. Ja ne znam šta je žena. Sad zbog jedne sitnice. Znam, Dragoslave, živio. Ajde. A 10 godina... Dekada. O, gde si Slovenac? Ajde, popis ljudi. 10 godina. Nikad pre 5. Popi. A šta slavite, ako smijem da pitam? Dobit ću diplomu, dobit ću zaposlenje i dobit ću vozača. Popi. Gde ti je ta diploma, baš me zanima. U procesu. Tačno sam znao.
Vi kad vam neko kaže to je sređeno, vi verujete. Vi Balkanci stalno slavite svoje poraze. Morat ćete jednom da se suočite sa svojom prošlošću. Balkanci? A šta si ti? Ajmo, Dragoslave. Jao, tad, zamisli zbog jedne Borosane, bato. Milorade. Milorade Ugrinoviću, da li me prepoznaješ? Da sam ja, na primjer, ovakva žena, da li bih ti se dopala? Pa dopadala bi mi se. U stvari ne znam šta znam. Što me tako pratiš? Pa što bežiš? Što me tako pratiš? Što bežiš? Pa, što me tako pratiš? Što me tako pratiš? Katarina? Dragoslave, šta vidiš? Juj, Katarina. Jo, vidim da Kekec noćas neće spavati u našoj spavaćoj sobi. Jo. Neće. Fis, fis. Loša. Ko je? Policija! Čele, što ne otvaraš? Vojo! Hvala, Tiko. Yes, I can. Yes. Can. Sve u redu. To je Vojkan, moj brat. Gde ste ga našli? U rejonu međunarodnih dolazaka. Presreto ljude, tražio da ga dodaju na Facebooku, stalno priča ja sam na terapiji, ja sam na terapiji. I ja sam na Facebooku i mislim, cela stanica smo na Facebooku, ali imam ja tamo, nisam zbrat, nego je drugačija fotografija. Jeste vi online? A jeste vas dvojica imali vezu na polaganju psihotesta za posao, a? Ne, ja nisam, ja sam se spremao, a i nije bilo teško, samo neke kockice da se ubace u ovako neke rupe i ne mora iz prvog puta, oni ti progledaju kroz prste ako pogrešiš, ima jedan tamo ti
Ajde, nemoj da se opireš više. Ugrinoviću? Mi smo njega pronašli ispod vašeg prozora. Bio je u kontejneru. Imao je sreće da je pao na kese. Ovako ničice frontalno, što bi rekli. Ljudi nameštaju antene, a nisu stručni za te poslove, pa povrede se. On je dobro, mislim, u svesti. Dobro je, lezi nazad. Vidite, on reaguje, ali... A recite mi, kako se zove on? On je Milorad Ugrinović. Da, on je iz Slovenije. Kako, čekaj. Sloveni? Samo malo, vi, dakle, ne možete da potvrdite njegovo stalno mesto prebivališta, je li tako? Ne, on spava ovde, ali ne stanuje ovde. Malo je komplikovano. Mi moramo njemu da odredimo meru zadržavanja. 48 sati dok se gospodin lepo ne prijavi kao stranac. A što morate? Čovjek je stranac. Slovenac je. Ma nije, ali ne, nije pravi Slovenac on je. Od Slovenaca je sve i počeo. To je tačno. Ma on nije pravi Slovenac. Sad ste rekli da je Slovenac. Ne, on je iz Slovenije, ali nije Slovenac. Milorad Ugrinović, Slovenac. Čekajte, nemojte sad, rekli ste da jeste, pa nije. A vidite ovako, mi ne možemo da se vozikamo po ceo dan bez veze po gradu. Mi moramo nekoga da uhapsimo. Imamo kvotu, razumete? Lajkovaću vas. Samo trenutak. Znači, ako nas lajkuje, 1 ili 2 lajka? 3 lajka. Ne, 3 lajka. Ne, 2 lajka i da pita ovo. 2 lajka i ovo da nam pomognete. Pokažite. Da li ste videli ovo lice? Konstantin de... Tata, jel ti znaš nekog Konstantina de Sistijone? Neka čovjek. Dobar dan svima, koliko vas ima. Stigle diplome, sveže štampane. Tica Maca, lep. A, Bata, gde je Bata? Bato, Batice. Čekaj, pa mi njega tražimo. Isti on, čovjek. Vidi. Koga njega? Samo bez brkova. Zamisli brkove. Jo, da, vidi, stvarno. Mi smo ispunili kvotu za ovaj mesec, dakle, Slovenac je u redu. Savršeno. Hoćete da vam dam autogram, je? Pa, kad ste već tu, možete. Šef će se tako obratovati, neće nam verovati da smo vas videli. Govorite. Hvala lepo. A, i da se slikao? Da se slikao. Imate jedno s brkovima. Samo ovde malo duže, samo zadržite. Treba nam za timeline, razumete? Za timeline. Okej. Stičica? Može? Ajde. Evo ga. Stičica! Ajde sad, kao mi vas hapsimo. Evo, vi se njegove. Kao mi... Bravo. I još jedna. Sad ja vas hapsim. Mi se rukujemo. Večno prijateljstvo. Večno prijateljstvo, građani policija. Ja žurim. Da. Ćao. Trepneš? A uvek trepneš. Ali dobro, ne vidi se ovdje ispod šapa. On je lepo ispod. On je odlično ispod. Ali ja nisam loš, mršao se. Gde su ključevi? Kreni. Lajkovaću vas. Hvala. Da. Ja sad, znači ti voziš, a ja menjam brzinu. Ugrinoviću. To, dobro. Vrati se. Da. Čekaj, Ugrinoviću, otpusti to. Svetislave. A da, evo ga, smiruje se. Znaš šta, to je meni sve izgleda u taksiju počelo, znaš. Ja sam gledao napolju, znaš, kako se izgradilo i tu sam izgubio domet. I počnem polako, već vidim, ali, znaš, kao računam, doći ću do aerodroma. Tamo ću da se odmah ulogujem, jer ima wireless. Uvijek mi je rekao, ima, i ja se odmah ulogujem, malo se smiri. I znaš, i onda krenem da mašem milici. I to me ponelo toliko da sam se izlogovao i kad sam teo ponovo, ono, intranet njihov se umešao, ne znam šifru. I tu je krenula i hiperventilacija, i aritmija. A oko mene, svi u mene. Ljudi, svi, s nekim starim Nokijama. Na mene, ovako. Joj, tu sam. Dobro. Vratio si se. Bravo, Voja. Dobro je prošlo. Znaš, mislim, ja hiperventilaciju imam, ali aritmija mi je, baš dugo je nisam imao. Doneo sam ti. I
Jeli, Vojkane, sine, jel ti ne bi bilo teško da ti meni ipak nacrtaš ovu diplomu? Za ove ekološke odnose? Da, za savjetnika. Pa hoću, Viko, hoću. O, sunce, Vojkino. Pa da. Uzmi bademčiće, evo ga. To moram našti. Prvo ide limun. Ceo sa korom. To ide našti srce. A bademe možeš... Izvini, nisam znao. Ja bi ti stavio ovde limun na bademe. Ne, nema veze. Ja sam mislio da idu prvo bademe. Ne, prvo počinješ uvek. Uvek ide limun našti srce. Možemo da pustimo neku pesmu ako hoćeš. Kako ti kažeš? Ajde. Vojka Voja se juče vratio s aerodroma jako tužan jer je mama otputovala. A sad je opet umržen i srećan je. Mama se javila iz Karabaha gde je otišla da radi taj antiglobalizam. Baka se razbolela od gripa. Sad će biti bolje, jer bar zna šta joj je. Nisu ti valunzi. Deka se isto razboleo. Mislim da njemu nikad neće biti bolje. Jao. Ja imam preko 40, boli me glava, boli me grlo. Volala bi da sam u klimaksu. Mislila sam da su mi ove vrućine od moje druge mladosti. Izvini, nisam imala nameru da te zarazim. Lepo ti stoji onaj kostimić. Znam. Aha. A borosane su bile samo za tebe. Nikad se nisam palio na te borosane. Nego na što se pališ? Na guj. Molim? Guj, bravo guj. Bez rukava. Na plavi mantil. A može i beli mantil. I to je sve. Znaš, skoro sve. Sad mogu da umrem. Slovenac koji to nije je sad dobro. Ali hoće i on da dobije virus, da bi ležao pored babe. 38 sa 2. A u sledećoj epizodi gledat ćete naša mala Keti, Katarina. Ona je malo, znate, neobično opisala vašu porodicu. Pogledajte. Šta imamo ovde? A mama, oni stalno viču na mene, samo ja ovde radim. To su papagajke, Svetislave. Ja? A ovo je francuski ključ. Kako ti je dobar novi starim, šta je ovo čovječ? Šta je s tobom? Nikad nisi vidio vodoinstalaterku. Da. Pre nego što te necivilizovano raščerečim. Civilizovano te pitam. Gde? Gde mi je dete? Kako to misliš? Keti! Keti! Čekaj, tetka. Ne, sve je potpuno u redu. Ako glasaš za mene, ja bacam smeće, važi? Ujko. Vidi lukavog Svetislava. Sakana, moja. Ana. Šta je, bro? Ti nemaš ni p od političkog programa. Sram te bilo. Neko zvoni.